Odmah možemo da idemo na prvu igru koju publika mnogo voli, prego što krenemo u normalne priče. Odgovara ili. Postavimo pitanje. Normalno ili u... Normalno. Da. Ko ne sme da odgovori na pitanje, jede neko od ovih bombonica. Svaka bombonica ima i dobar i loš ukus. Znači, čist hazard. Da. Krećemo. Popite u kadru. Roze su mi usne nešto, nisam se šminkao, kunem ti se. Ja? Da, nešto sam... Ne znam s kim sam se ljubio, tera, ko sve... Bože, koliko si lepo. Nije stavno što me gledaš. Sve me uzvijedo. Nije, on ima bež. Da. Bež tamo. Gasta se, krećemo onda od tebe. Aj, jao, znao sam. Za kog pevača ili youtubera uvek kažeš, ja ne mogu da verujem da ovaj debil ima toliko pregleda? Ono malo šapnulo. Koliko traje emisija? Pa ima ih puno, ali dobro, hvala Bogu, to se danas plaća. Evo Vuk Mops u ovom pesmom, brate, stvarno debil, ono za jedan dan već milion ubo. Ide gas, jel tako već? Ide Vuk, brate. Ide Vuk. Slago sam, naravno, da bih ga ishajpao mog brata, ali da. Jel ima neko stvarno ko te nervira? Ima ko te nervira? Ko me nervira? Od youtubera. Jer ti si zapravo jedan od prvih youtubera, ako ne i prvi. Kako to sad, ako ne i prvi, bre? Ko je prvi youtuber na Balkanu, molim vas? Gastus, jel tako? Jesi ti stvarno? Hvala. Pa viš, publika je zatečena. Pa zato što ova gospođa 99... Šalim se. Kad si počeo ti? Kad si počeo sa... 2009. godine. Pa da, to tad još nije postojalo. Da, tad smo, brate, okretali smo i dalje onu kameru našu. Šalim se. Tatma, kad se sećaš, kad smo radili, brate, sa Indirom Radić, kada je izbacila pesmu na francuskom... A on sam proždrvuo. Sad mi se pojavljivo kao... Tad sam se najviše zbunio. Tad si mi dao, brate, bukvalno ono... teren da budem duhovit. Ja se toliko istripovo, druže, nisam znao šta radi. Ja poslu njemu, i šta se čekam na sljedeću emisiju, mi je da neki zadatak. Vidiš, njega nema, brete. Tako da smo, odustali smo. Nije prošlo, šali se, nema, bilo je to dobro priča, pričat ćemo poslu, dobro. Bilo je glupo, zato što sad znam da je bilo glupo, razumiješ? A dobro, da, bilo je novo, bilo je po prvi put i onda je to bilo malo da se uhoda. Ali pričat ćemo baš o pioniru, znači YouTube-a i gde je to danas došlo i eto. Ali malo kasnije. Idemo dalje. Vanja, poređaj sledeće izvođače od simpatičnog kao ono manje simpatičnog, po tvojom mišljenju. Nikolija, Senida, Hurricanes i Ana Nikolić. Ana Nikolić mi je najsimpatičnija. Posle, recimo, neka bude Hurricane. Dobro. Neka bude Senida i koja je još? Zlata Bedrović. Nikola. Pa, gotovi mi nju, tako da sve mi je okej. Treba devojkama da čestitamo što su pobedili. Da, čestitamo. Hurricane! I moram da kažem kad smo spomenuli Nikoliju, da zeze su je razapele novine bile posle te emisije, jer je to bilo čisto zezanje, zbunili smo se svi na čudne budalaštine, pa šta da radimo? Ispade devojka, sad tu je nešto kao, pa ona je zmaj. Anđela, koja javna ličnost, ako ima takve, ti je neostvarena želja ili simpatija iz detinjstva? Vuk Kostić. Vuk Kostić? Vidi ga kako drži. Ne ti, ne ti. Ti nisi. Vuk Kostić. A jel zna to Vuk možda? Zna. Imam prepiske. I šta kaže? Po ništa kaže. Top, top. Šali se da ne ispadne. Sad da ne ispadne, stvarno nešto, Vuk mi je onako jedan od simpatičnijih ljudi na našoj javnoj sceni. Ja iz Divuk. Baš ličite, Žani, znaš. Ovo je večera svuko. Baš te sličite. Čekaj, tebra, ili sad ono pitaj, pa ti krivo? Ti mi nisi neostvaren. Ne, ti krivo za Vuka. Ti si ostvaren, da. Pa nije mi krivo, no. Pa dobro, mislim, mladi smo svi još živi. To je za sad, da. Dobro, Vuk, Kostić, hvala na odgovor. Dobar je, ali neće, Đani. Đani, šta je najgore što si do sada uradio svoje ženi, bilo da ona zna ili da ne zna? Ju, nemoj to da ne zna ko. Zna sve žena meni, šta se bude najgore? Ako nećeš, još govoriš, maš bombon. Pa uzmi bombonu bolje. Ženo, bombona je bombona. Koju boju bi? Koju boju? Koju boju bi? Uzmi, uzmi. Uzmi belu. Mogu celo pokonju. Ali ne, sad. Koju boju biraš? Evo, recimo ovo. To je, imaćeš ili ukus kokica ili pokvarenog jajeta. Izvoli, stavi krcni zubi. Srećno. Krcni zubi. Mogu da prugudim? Pa, ako ti se gadi, pljuni. Kome? Zaj si. Kakav je ukus? Mogu još jednu. Može, može. Može, može. Može će da bude. Znači, to je kokica ukus, jel? Jaje. Pokvareno jaje. Pojao si. Pa jesi mu rekao. A prošu uskaz. Dobro, okej, idemo dalje. Čovjek pojede sa pokvareno jaje, okej. Milena. Mašala, u redu. Ko ti je
najiritantnija nova pojava na našoj muzičkoj sceni? Znači, nema veze s pevanjem, prosto ko ti je iritanta. Koga si pitala da znam koga da gledam u oči? Milan. Ne mogu, pišem naslova, ješću bombone. Koji ćeš bombone? E, znači, to ti ili kokos ili pokvareno mleko. Je li ovo moja voda? Jeste. Spremi se, možda je kokos. O, Bože, pomozi mi. Čekaj, brate, sad mi krivo što sam dobro potježen. Kusjoj! Jel, pokvarno mleko? A, to, evo, to, to! Evo, prošle emisije su imali lepe svi. De? Uj, ko zna kako je to. To je bela, znači, ja, ove, ali ti možda izvučeš. Pokvarilo to, ja, to nije baš prijatno. Mogu da pljunem, jel? Pljuni, pljuni. Joj, joj, majko. Što može da pljune, izvini? A gde, izvini? A što može da pljune? Da, da, tebi. Stavite, a? Zašto može da pljune? Neka jede do kraja. Neka se otruje, tač, ovo je emisija. Otruj se, odesneci se. Treba i pljunuti. Ja pitala. I za Janu, tako je. Koja naša pevačica, po tvojom mišljenju, ima najbolje grudi? Ja. Bez da. Bez da. Bez da. Bez da. Bez da. Hello, tu sam. Bravo. Prisutna sam. Hvala. Mislim da je to to. Brate, bombastik totalno. Posle tebe, koje je drugo mesto? Podako tvojom na ukusu. Evo, Anđela. E, Bože, ne spuštao neke kritike mi se odavlja. A sada drugi deo. E, kontrašot. Opa. Na jedno ime si prosu, koliko bih videla. Aha, vidjet ćemo na kome. Na kome ostane. To su pare, a? Da. E, kontrašot, svako nek uzme svoje pitanje. Evo ovako, dok uzimate pitanje, mi idemo na sponzore, Džani. Na sponzore? Jana. Hvala. Idemo na sponzore, ljudi. Vanja. Čekaj, Milena. Jeste li spremni? Ovako, pitanja samo vi čitate, odgovor mi dajete, ali ne morate pročitati pitanje. Ko ne sme da pročita pitanje, pije kontrašot, ko sme, čestitke, ljubim ruke. Može, Anđela je prva. Tvoj odgovor je? Kao i uvek, bez dlaka na jeziku, ja ću i pitanje i odgovor. Prvo odgovor. Koji za drugarke bi najviše volao da nalopa šamara, odgovor je Miljana Kulić. A to? Zato što je tađira. To? Pa sam gleda. Pa! Kad se Marija Kulić ovako... A čekaj, ste vas bile zajedno? Nikada u životu, hvala Bogu. I ne daj Bože da bude Bože. Dobro, ok, hvala na odgovoru, bilo iskreno. Ko je sljedeći? Vanja, ajde ti. Odgovor je? Gastos. E, nemoj da je fora. Ako provalim da je fora, džabe, onda ćeš popijem. Moram da popijem, jel? Da. Pa, jel mogu da pijem, šta? Odgovor mi daj, samo pitanje moraš da pročitaš. Kaže, s kim nikada ne bi snimila duet? Gastos. Pa nije ja, Bože mi sačuvao. Kako kad ste snimili duet? Pa vidiš da te... Pa zato i jeste. Ajde, remek djelo. Ja ubiću, sajde, tjela. Ne, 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 ovo se mi računam. Ovo sam želčio da popiješ sad, lepo se mogu. Ljudi, ovde date odgovor, ne morate pitanje. Niko neće znati šta je pitanje. Tebe mi si dao najduži odgovor. Nisam mogu ti dam odgovor, dao sam ti pitanje. To je možda nova igra. Dam odgovor, a ti smisliš pitanje. Da čuje, Gastose, tvoj odgovor je... Mogu da pročitam pitanje, pa da idemo dalje. Kunem ti se. Može. Daj odgovor. Baca diskrecija. U tri dela. Iz Tuzle. S kim si bio, a da te nije sramoto? A da te je sramoto? Da. Bio si smacao. To je idemo dalje. Daš koga to lista, druže? Ne, bilo je, znači, s kim si bio u životu, a da te je sramota. A da te je sramota. A da te je sramota. Je sramota, brate. Mackaš. Je, ona postala vlogerka, znate mi to. A njeni vlogovi su fantastični, ne? Samo jedna stvar, to sam to da, znaš šta, ja sam zapravo to da napravim neku foru kad dođem kod tebe u emisiju, ali s obzirom da je mnogo lepa atmosfera, neću to da uredim. Htio sam da pitam nešto i zatim da se začutim do kraja emisije, znaš, ono. Nemoj da će... Ne, ali bukvalno sam to da pitam, često da kažem da... Danas svaka maca želi da bude Gastos. Jo, kako si se prosrao. Nisam se prosrao. Vokou. Ne mogu meni. Do urede. Ne mogu. Dobro, okej, idemo. Dobro, gdje bići. Ne, ne. Realno priča. Ali ovo što je iza... Dala si odgovor, dala si odgovor. Odgovor, Džani, tvoj je? Odgovor, uvijek mi bila simpatična i lepa i atraktivna i malo podsjeća na moju suprugu. Ana Nikolić. Dobro, da li želiš da vam pročitaš pitanje? Shvatili smo, ne mora. Koja ti najpriličnija koleginica sa estrade? Shvatili smo. Znači, tvoja žena u telu, Ane Nikolić. Da. Džani le, Džani nije. Okej, jasno je. Ja da sam na tvom mestu, ja ne bi išla kući. Ja i ne planiram da ne kući. Ženo, vidimo se. Ova dobra familija, nemoj! Ja stvarno mislim da generalno
Stoa Slađana je jedan od sigurno najzanimljivijih gosti u kojoj može se pojaviti u emisiji. Nije Slađana takav faca i takav li? Mi smo u pregovorima. Ne znam što je veće faca od njih dvoja, majke. Ne, ne, to je... Slađana, kako se ne znam. Milena, tvoj odgovor je? Marko. Marko, Marko, daj mi da povijem. Jel čitaš pitanje ili ne? Ne. Pojela ga je upravo. Počne da jede papira, ako počne da jede čaše. Marko kaže. Ne, a ti si izabrao da mi daš taj, jel? Izaberi, evo. Jer tu ima alkohola. Ne, ne, ovo je sve posto. Izvoli šta god hoćeš. Šta god želiš. Ovo ti od Nove godine, od Božića, ovo slava od mog dete. Ovo je bilo za svaki slučaj. Da, da. Ovo, mnogo mi je. To je najsigurnije. Samo da nije. Aj sad. Ovo je rakija, neka. Nemoj ti sad baš da biraš. Nemoj u alkohol, šlogirat ću se. A nema, evo ti. Kečap i sok od peperona. Evo, šta je? To sam ja pila, sok od peperona. Ja mislim da sam to pila. To je ljuto, ne. Nemoj što ti biraš, šta ćeš, ajde. Ovo mi je nezimno. Ajde, ajde. Ovo je što vas. To je sretno na ogodinu. Ove sirće može. Čekaj, čuti prije. Ok. E, to je dobro za šaljenje. Nešto pada. Postavila sam moj telefon. Tvoj telefon, šta stavite? Jagodo, čujemo tvoj odgovor. Ček. Moj odgovor je, bit ću najiskrenija, 73.900. Uh. 73.900. Platila televizor juče. To ti je kilaža neka, Jana. Čitamo pitanje ili ne? Platila televizor, ovo sam da... Navodno. Navedi tačno svoju telesnu težinu. A, bravo, svaka čast iskrenosti, bravo. Skoro sam imala 82, znači spustila sam se, moram da se pohvalim ovako ja. Vidi, bolje da ljulja nego da žulja. Nego da žulja, bravo, to je to. Kako vidite kako si visok, 1,92 m. Koliko si najviše bio visok u životu, Žan, 1,92 m. A koje si ti sad bolište? To je bila šala. Imam ovaj godin. Pričam se na devojku gostu peo u Sarajevo. Ona više od mene, ako je gledam ja, ona meni, kaže, jel, Jorane, koliko si ti visok? Ja kažem, 1,92 m. Ona kaže, nemoguće, ja sam 1,80 m. Ja kažem, ti si preko 2 m. Nisam braće mi. Eto, kako da. A za koga je to bilo? Neka, neka.